Poštovani gledalci, u nastavku naše emisije pričamo o jednoj dobroj knjizi. Meni se pridružio gospodin Aleksandar Đuričić, on je kolega novinar, ali i pisac. Napisao je knjigu pod nazivom Čuvarkuća, ali pre svega dobro jutro i dobrodošli, pa ćemo onda o knjizi. Da, dobro jutro, hvala što ste zvali. Kako ste? Lepo, fin dan, Aranđelov dan. Tako da nema razloga da budemo neraspoloženi, već da neka pozitivna energija svakako vlada. Aleksandra, evo, ovo je jedna interesantna knjiga, ne vaša prva, svakako, ali knjiga o kojoj se priča. Ja moram da kažem da mi je kolega Femić rekao da je knjiga odlična i da bi valjalo da se čuje i nešto više o njoj. Hajmo za početak, ono jedno standardno pitanje, kako ste došli na ideju baš da pišete o udovicama pisaca? Pa nije to bio neki tajni plan, niti sam ja to planirao, niti prosto se desilo, kao u većini slučajeva kada se ona tema pogodi u glavu. Za novine sam radio neke tekstove i našao sam u nekim novinama tekst gde sestrić Mike Antića piše o Mike Antića, onda sam uzeo tu knjigu i pomislio da bi možda bilo zanimljivo da čujemo svedočenje iz prve ruke o velikanima jugoslovenske književnosti. I onda sam krenuo tim putem. Prvo je to bio kao neki kratki serijal od 5 nastavaka za novine. I onda je to malo odležalo onako. Sa strane ležalo dosta dugo, mislim pola godine. I onda sam se ponovo vratio u toj temi jer sam shvatio da tu zapravo leži jedan neotkriveni svemir kada su u pitanju jugoslovenski pisci i velikani pisane reči. I onda sam nastavio da razgovaram sa tim ženama, sa prijateljima tih pisaca, došao u posjed nekih tajnih prepiski, intimnih dnevnika, njihovih međusobnih prepiski. Onda sam već duboko uronio u to i više nisam mogao da izađem. Odnosno nisam želeo jer sam se zaista dobro zabavljao. Pa to je proradio taj novinarski duh, je li tako, istraživački? Pa to je taj, da. Negde sam profesionalni lovac na priču i onda kad dođete do priče, onda prosto ne možete da ispustite dok je ne plasirate. Tako da sve zajedno, taj proces je trajao neke dobre 2 godine, kažem, sa pauzama, ali meni je bilo uživanje, kao da sam bio na nekom letovanju, da sam ja birao destinacije, pa sam eto odabrao tih nekih destinacija koje ću da posetim. Tako da je bilo zadovoljstvo i naročito zadovoljstvo što je knjiga sad, onako, izašla za sajam knjiga, znači napunih mjesec dana, naišla na dosta dobar odjek i interesovani, pa to uvek dođe kao neka satisfakcija da niste za džabe radili. Svakako. Ko vas je od pisaca najviše iznenadio? Postoji li neka priča gde ste ostali onako malo zapanjeni, da niste očekivali? Da. Postoji. Pa dosta puta je meni ono što bi se rekla Vilica pala kada sam... Jer o njima se dosta zna, na primjer, o njima znaju dosta verovatno studenti književnosti i ljudi koji se profesionalno bave književnosti ili neki ono profesionalno, da kažem, ljudi koji non-stop čitaju knjige. Međutim, čak i za njih ima dosta iznenađenja, jer to su ljudi koji su na neke već onako lagano prekriva neka prašina zaborava kada su knjižare u pitanju prvenstveno. Neki su i dalje prisutni, ako nisu među nama, ali sam se mnogo iznenadio, na primjer, reč je o Petru Krdu, velikom rumunskom pesniku koji je od Vršca napravio prestonicu svetske poezije, prvenstveno preko književne opštine Vršac. Ja sam poznavao njega i znao sam da je on značajan i znao sam i neka njegove dela i to što književna opština Vršac forsira neku finu literaturu. Međutim, kad sam otišao u Vršac u tu kuću, ja sam ostao zatečen. Zašto? To je jedna predivna kuća, uslovno rečeno skromna, lepa, na 2 sprata koja je preplavljena uredno složenim knjigama i slikama sa jednom predivnom baštom u kojoj ima, na primjer, 150 vrsta biljaka i o svemu tome vodi računa Petrova udovica, doktorka Ana Krdu. Bio sam zatečen prvo tom ljubavlju s kojom ona to i dalje radi od kad njega nema. A onda sam otkrio i samu veličinu Petrova Krdua, jer kroz tu kuću su prodefilovali 80-ih čitava rumunska intelektualna emigracija koja je bežala od Čaušeskua. Onda tim Krduovim kontaktima sa evropskim velikanima, sa Ioneskom, Sjeranom, Melijadom, i onda shvatim da smo mi zapravo imali jednog čoveka evropskih razmera, koji je opet na neki način skrajnut. I ta književna opština Vršac je sada prvi put na sajmu, pošto se na sajmu izdavači mere koje je već i bolji po poziciji koju imaju na sajmu, pa imamo onaj parter koji je uvek za glavne, pa imamo onaj prvi krug koji je, da kažemo, za manje glavne i književna opština Vršac je uvek bila u tom prvom krugu. Međutim, oni su ih sad prebacili skroz gore
gde morate u stepenice da se poprete da bi došli do njih. I Ana Krdo je to dosta teško prihvatila, uz mnogo suze, jer nema podrške ovde. Ja kažem da nema tih žena, jadni ti pisci, odnosno jadni pisci koji nemaju ženu. Jer kad njih nema, malo ko može da vodi računa, deca uglavnom nisu tu dobri saborci, onda tu ima dosta priča o autorskim pravima, o sporovima, o ovom onom. A država sad koliko stigne ili koliko ne stigne, to uglavnom zavisi, nažalost, od afiniteta nekog od ministara kulture, koji je bio juče, koji je danas. Ima, radi se nešto, ovde se njima pošta na neki način, ali to je sve nekako onako stihijski, nije planski, nije... Zato je ova knjiga značajna, a i njima je značajna jer je prvi put te žene skupile na jedno mesto, oni su međusobno poznajemi. Kad pročitate knjigu, vidite koliko su to slične sudbine. A čije su žene najsličnije? Možete da date takav odgovor? Pa nema sličnih. Nema, ja? Mislim, oni imaju sve zajedničku jednu nit, a to je ljubav prema tim svojim muževima, piscima, i jedna vrsta samoće od kad njih nema. Tako da su Čuvar kuće knjiga prvenstveno o ljubavi i o samoći. I to su fantastične ljubavne priče. Ljubavne priče kako više ne postoje. Mi živimo u vremenu kada se ljubav i emocije preselaju na društvene mreže. Sad se dejtovi zakazuju preko društvenih mreža, tu se ugovaraju sastanci, razmenjuju emocije, reči. A kada ovo pogledate, onda ćete vidjeti koliko su ovi te žene i ti pisci i njihovi prijatelji tvrdo koračali ulicama, osvajali kafane, osvajali biblioteke, osvajali neke prestonice, putovali, zaljubljivali se, razvodili se, varali, družili se. I onda to im je recimo zajedničko. Sad po imenci je teško. Da, danas se svi nekako nazivaju boemima. Svako ko provede malo vremena u kafani i napija se tri puta i plati neki malo veći ceh ili ostane do jutra, ta je boem. Međutim, znamo šta je pravo značenje te reči. Bilo ih je i među ovim pisima. Pa tu je velikan boem i apsolutno neprevaziđeni, jedan i jedini i neponovljivi Libero Marconi. To je fantastična ta njegova... Za boemi se obično u ružnom kontekstu kažu da su alkosi ili da su neodgovorni ili da su štrokavi ili nekako ih kao to im prilepe i tako ih eliminišu. Libero Marconi jeste bio boem i tu ima potresna priča njegove žene o njegovoj borbi sa tom boemijom, njegovom lečenju od alkohola. Koliko je država, sad pravim malu digresiju, koliko je država nekad vodila računa umetnicima, govori jedan dosta bizaran detalj. Libero Marconi je bio boem ozbiljnih razmera i ozbiljnih količina, a to je bio i boem Stupica, pozorišni reditelj. Tada je država vodila računa o njima, svesne probleme koje oni imaju, i onda im je država platila lečenje u Švajcarskoj. I onda su ih posprdnovi koji su bili ljubomorni zvali državni pijanac 1 i državni pijanac broj 2. Ali pored svega toga, Libero Marconi je objavio 60 i nešto knjiga. Proputovao ceo svet, objavio na stotine i stotine reportaža, fantastično kuvao i fantastično pevao. I bio dobar muž. I bio fantastičan muž, po svedočenju njegove treće supruge, Ksenije Marković. Treća supruga. Znači, jesu li onda žene u prvom planu ili ne? Ili ipak pisci? Pa negde tu, mislim, ipak pisci, ali iz vizure žena. Drugačije kada žena opisuje, drugačije kada se opisuje prijatelje, drugačije kada vas opisuje javnost. A kada neko ko je delio intimni prostor sa vama decenijama, godinama, teglio vašu mrzovolju, vašu neslobodu i slobodu, želju za boemijom, borbu s izdavačima, apsolutno izbeglištvo, emigraciju, svega tu imam. Kad je neko to prođe sa vama, onda je ta slika upečatljiva i onda mogu reći da su žene onda u prvom planu. Da, često pitam pisce koji dolaze u ovu emisiju, da li im je žao da se neke priče, da se na neki način odvoje od neke priče. Da li ste nekako emotivno vezani za nešto? Pa kao kada prenesete na papir, to je to. Nema više vraćanja. Nema. Naravno da sam emotivno vezan jer ja tu dajem svoju dušu, svoje vreme i svoje prste. I onda je to taj proces gde se vi tu s tim rukopisom zbližavate, pa ga onda zavolite, pa ga onda jedno vreme, makar u mom slučaju, mrzite, pa jedno vreme sumnjate da li je to to, pa jedno vreme kao se divite, jao kako je fantastično, i tako prođete tu skalu i piramidu raznih emocija i onda dođe taj trenutak kada ja kažem,
E, sad je dosta. Baš me briga. Ćao, ovo sad ide izdavaču, ja sa ovim više nemam ništa. Osim da, eto, na neki način promovišem i zabavljam prijatelje i tako to. Ali ima taj moment kada to mora da se... Prosto kada se umorite, kada više to postane. Ili kada osjećate da ste sve dali. Recimo, evo sad i primjer nije vezan za Čuvarkuće, vezan je za moju prethodnu knjigu Posle Fajronta, biografiju Pavla Vujisića. Ja sam to isto dosta dugo istraživao i razgovarao sa stotinama ljudi i našao i sa njegovom udovicom, ženom Mirjanom, proveo dosta vremena u toj vikendici na Savi. Mi sa svim ženama proveli dosta vremena. Volim, šta ću. Dobro. Dobro. Nema da se ne opredeljam prema polovima. Tu Draško Ređa, moj najmlađi prijatelj koji ima 82 godine, tako da i sa njim sam dosta vremena proveo. I tada, istražujući biografiju Pavla Vujisića, ja sam u nekom trenutku zaključio da je to dovoljno materijala za knjigu i da je meni bilo dovoljno. I nakon toga, možda najbolji detalj koji nije ušao u knjigu, ali zato što sam ja stavio rampu, upoznam njegovog prijatelja Vajara, koji nije bio u mogućnosti se sretnu u tom nekom periodu, i on mi ispriča najfantastičniju epizodu koju sam se ja negde svesno odrekao, evo sad ću ukratko, pa i Čkalje kad su snimali Kamionđije, nisu razgovarali i to je izazvalo, to je objavljeno u knjizi i to je izazvalo onako senzaciju, da kažem, na popkulturnom tržištu, odnosno sceni. Međutim, kad su snimali nastavak Kamionđija, pa je to htio da uradi samo zbog novca. Nije mu se to uopšte radilo, ali je planirao da podigne neku ogradu, izgradi baštu i on je rekao može. Honorar je, na primjer, 2 miliona dinara. I oni kad su dobili paju, bili su sigurni da će dobiti i Čkalju. Međutim, oni Čkalju ponude 1 milion dinara. Čkalju na to pristane, ali ne pristane paja. I kaže, ena, ako ja igram za 2 miliona, onda i Čkalju igra za 2 miliona. Tako da mu poveća honorar, iako nisu bili prijatelji, niti su se podnosili. Upa, dobro, to je... Da. Tako da, eto, dešava se da te neke epizode ostane ovako za televizijske emisije i kafanski sto da ne uđu u knjigu, ali dobro, Bože moj. Kako negde, da li koketirate uopšte sa komercijalom, obzirom na to da, i sami ste pomenuli, društvene mreže, internet, gde možemo pročitati interpretacije najvećih klasika i svega ostalog, tako da sve prilično... suženo, brzo se živi, brzo se čita i tako dalje. Sad mora, pretpostavljam, pisac da se prilagodi i ovom vremenu. Ne možete pisati kao što se nekada pisalo, zar ne? Pa da, moramo. Moraju se pratiti neki... Da se ne lažemo. Ne, ne, naravno, naravno. Moraju se pratiti znakovi pored puta, što bi rekao Andrić, jer nisam dovoljno bogat i dokon da mogu da sednem da... pišem roman od 1200 strana koji za 4 čitaoca. Mada ima i takvih ljudi koji to radi. Zašle su neke fantastične knjige koje nisu možda namenjene najširoj publici, ali to je druga vrsta autorstva. Ovo što ja radim je negde publicistika i ona pledira ka što većem broju čitaoca. Meni je najveći uspeh kada, možda bi klinice rekli, navučem nekog ko ne čita da pročita, ko nije čitač po vokaciji, ko nema koncentraciju za knjige ili ga ne zanima. Kad takve ljude navučem, to računam kao ono, pišem sebi plus u dnevnika. Koliko plusa imate do sada? Pa imam, imam. Rano je još da branje, tek sam počeo. Kad sakupim malo, pa ću doći da vam kažem koliko ima. Dobro, 3 plusa, 5 u dnevnika. Tako bilo važno. Zanima me, evo kada govorimo o knjigama, o tom nekom, dele se sada knjige na lako, štivo, na knjige za plaže, to je li more? Je li može da vas uvredi, recimo, takav komentar za, iako vaše knjige nisu knjige za plažu, ali pretpostavljam da ste čuli za tu... Ne bi ja ima nešto protiv, da neko na plaži čita. Ne bi ja ima protiv, ja na plažu nosim baš knjige koje me zanimaju. Znači, to se vrlo pažljivo odabere, jer ne možete vi tu da ponesete prvo ne znam koliko knjiga, niti imate koliko vremena, tako da za plažu se biraju knjige. Ja bi to shvatio kao komplement, ne kao uvredu. Sad ima raznih tu etiketa od ovih trash spisateljica koje vladaju scenom, recimo, do neke... Dobro, te knjige se prodaju. Prodaju, nema ništa protiv. Nisam ciljna grupa kao neki drugi ljudi kojima se to ne sviđa, ali sve je to legitimno. Važno je da postoji tržište i da na tom tržištu postoje neki uslovi koji su manje više jednaki za sve. E sad, svako bira sprem svog ukusa i naravno da je vaše legitimno pravo da vi čitate šta god hoćete od erotske literature do Dostojevskog ili do nekih rot romana. Bitno je da se čite.
Tako je. Šta kažu oni koji vas poznaju, a pročitali su Čuvar kuća, šta kažu oni koji vas ne poznaju, nego su vas upoznali putem knjige? Jel postoji neki komentar koji vam je možda ostao onako upečatljiv? Postoji. Eva Ras, moja prijateljica i komšinica na neki način, već mnogo puta smo sarađivali i putovali, a ona mi je dala možda najveći kompliment. Koja je rekla, Aleksandra, vi imate poseban dar, a to je i da nasmijete i da rasplačete ljude. Tako da mi je to buđenje, te dve različite emocije kod čitalaca, onako nekako sviđa mi se. Da, oni koji vas ne poznaju? Pa nemam pojma, još uvek ne znam, vidim po društvenim mrežama. Pa to, na to mislim. Pa ima tu raznih komentara. Društvene mreže su ono prašuma svakojakih mišljenja i tu prosto se onaj ko ne ostavi mišljenje o svemu računa kao luzer. Tako da, ono, ko ima svega. Gdje koristite vi društvene mreže? Je li to možda sada način da se doprem do tih nekih ljudi koji eto ne čitaju pa da im na neki način... Pa jeste, društvene mreže su možda i najmoćniji medij trenutno. Tako da koristim Twitter, koristim Instagram, ali se nekako trudim da baš ne živim na društvenim mrežama, jer to je ta tanka linija kad vi mislite da vi možete da budete na društvenoj mreži koliko vi hoćete, ili kad recimo pogledate 5 sati kasnije i shvatite da ste vi i dalje na društvenim mrežama i kao onda ukapirate, kao prođe dan, prođe život. Pa ima neko na telefonskoj vezi, da vidimo ko nam se javio. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, poštovanje. Kako ste? Da li se čujemo? Čujemo se, izvolite, prosim. Ja bih da pozdravim vaše gosta, gledala sam vaše televizije. Sve čestitke na objavljenom delu. Jako mi je drago da tako mlad čovjek razmišlja i pored ovih društvenih mreža. I mnogo mi je drago kao pisac i novinar da kažem moje komplimente njemu što je izabrao baš ovu temu. Jer je malo ljudi obrađivalo drugu stranu uspešnih književnika i hvala vam puno na poštovanju žene i na davanju vašeg doprinosa jačanju književnosti kod nas, naše kulture. Puno čestitaka i sve nas. Baš lepo. Baš vam hvala mnogo, hvala. Nemam ništa da kažem, mislim, hvala, hvala, hvala. Da, zaista divni komplimenti. Volim ovako da čujem pozitivne ljude. Da, pa to je to. Treba probuditi kod ljudi, pošto smo obično okupirani raznim, što društvenim problemima, materijalnim, finansijskim, političkim. Stalno živimo u nekim problemima i stalno srvemo sa nečim. I onda kad probudite kod ljudi neku finu emociju, onda to računamo u uspehu. Život ima i ovog i onog, samo treba birati pažnje. Nekad siv, nekad žut. Pa da. Je li ima negativnih priča? Da li je neka udovica rekla, vidite ovako, moj muž možda jeste bio dobar pisac, jeste bio dobro predstavljen u javnosti, međutim, imao je tu i tu lošu stranu s kojom ja nisam mogla da se izborim, pošto pretpostavljam da su sve te žene bile iskrene, obzirom na to da ste mi vi iskreno pristupili. Da. Je li bilo takvih priča? Bilo, ima tu, nisu oni tu predstavljeni kao bezgrešni genijalci, daleko od toga. Mislim, život sa nekim, nije lako biti žena pisce. Pisce su po defaultu, što bi se rekla, teški ljudi, jer nose to neki svoj taj talenat i... neku muku tog belog papira i uopšte nije lak to posao, naročito nije lak život sa njima. Pa Ljiljan i Pekić su rekli, kada se udavala za Borislava Pekića, dobila je savjet od svojih bližnjih, kao, verovatno nikada nećete imati para dovoljno, ali zato nikad ti neće biti dosadno. I zaista je tako i bilo. Tako da ima njihovih i mračnih strana i njihovih poroka i njihovih ljutnji, njihovih međusobnih svađa, i odmiravanje sujete i ima dosta ljubavnih prevara. Mislim, oni su bili ozbiljni ljubavnici. Stvarno? Da, da, da. Mislim, tu valjda negde, to sam razmišljao skoro za sve, ajde, možda jedan ili dvojica ne spadaju u tu kategoriju. Onda sam razmišljao otkud ta tolika potreba. Onda su oni proizvodili tu erotiku, valjda, ili da bi se praznili ili da bi mogli da je opisuju. Mislim, to nisam još ustanovio, vjerojatno i jedno i drugo. Tako da oslikani su onako, reljefno, ima ih, kao da ih poznate. Jel oproste žene na kraju? Evo, šta ste shvatili razgovarajući sa njima? Kažete da su mnogi rekli da su bile prevarene, da je tu bilo nekih ljubavnih intriga i tako dalje. Bilo je ranijih njihovih nekih ljubavnih. Ima tu dosta borbe za ljubav.
Ljiljana Kapor fantastično priča o tome koliko se ona borila da iz statusa ljubavnice pređe u status žena. I to je borba 4 godine, gde ona je bila zvanično njegova ljubavnica i sad prvi put otvoreno priča o tome. To sad kad se čita izgleda simpatično, ali ne vjerujem da je to bilo lako zaživeti. Sad vas mnoge žene slušaju, poznaće kažu daj, pošto u današnje vreme uglavnom vladaju, nažalost ima u stvari takvih mnogo situacija gde žene mnogo žele statusa ljubavnice da pređe onaj drugi status, pa eto da vidimo kako je to nekada bilo. Recept je Ljiljane Kapor u knjizi Čuvaru kuće preporučuje. Da, moramo i na taj način da privučemo pažnju. Pa zašto ne, da ne. To je ta komercijalna crta o kojoj smo razgovarali. Ne, zaista je tako. Ne, zaista je fantastična ta priča i ta njena iskrena. Pa dajte nam otkrite malo. Kako? Je li bio neki prelomni trenutak kada je ona zvanično postala? Pa bio je, ali sad dok se stiglo do tog prelomnog trenutka, prošlo je mnogo godina. Onda recimo priča, ovo ću da otkrijem, kad ste u statusu ljubavnice, vi nemate nove godine. Vi nemate rove, ste sami kod kuće, vi čekate poziv, vi čekate da možete da pobegnete na neko tajno mesto gde vas niko ne vidi. A kad ste Momo Kapor, teško da možete da imate tajno mesto. I onda su oni bežali tako što je on prihvatao sve moguće ponude izdavača sa svih strana i tadašnje Jugoslavije i sveta, i to su bila neka njihova ljubavna bekstva. Onda kad su se već počeli da bivaju zajedno, onda ima taj period izlaska iz prethodnog braka, što je takođe jedna vrsta drame. I onda kad pogledate samo to parče njegovog života, vi vidite da to je jedna dobra onako ljubavna drama. Sa happy endom na kraju. Sa happy endom, da. Evo, šta biste poručili svim onima koje je možda zaintrigirala ova priča, koji se lome u ovom trenutku? Da li vredi pročitati Čuvar kuće ili ne? Vredi, naravno, da vredi čitati knjige kao takve. Ovo vredi čitati jer je na svakidašnjem smislu u prvi put su ispričane priče. Znači, recimo, žena Mike Oklopa, čuvenog pisca kultnog romana Kalifornija Blues, koji je promenio tadašnju svest jugoslavenske omladine i ljudi, prvi put govori, ja nisam ni znao da on ima ženu, pošto živi u Kaliforniji, i ja sam Branu pronašao u Kaliforniji, mi se nismo sreli, ali smo vodili intenzivnu prepisku 3 meseca za vreme njenog putovanja iz Kalifornije kod prijateljice u Kanadu. Tako da je to bio onako priča on the road. I ona prvi put je i dobila priliku da priča i iskoristila priliku da kaže sve o Miki Oklopu. I onda mi je na kraju poslala mail kad smo završili, to je stalno citiram, nekako mi je ostalo kao drago. Aleksandra, mi se već poznajemo, ostalo je još samo da se rukujemo. Da. Tako da vredi pročitati, naravno. Otkrićete svašta i zabavno je i preporučujem. Da, kratko i jasno. Ne, glupo bi bilo da kažem nešto drugo. Ne preporučujete, naravno. Zato smo vas i doveli ovde. I suviše sam truda uložio u to da bi sada bio kritički. Nekako smo, Aleksandre, čini mi se, malo više dali povoda ženama da pročitaju ovo. Kroz ovu priču. Pa isli, da, upravo ste. Ona i jeste, recimo, koliko je knjiga o Paji posle Fajranta bila tipično muška knjiga. Ali muškarci, tu sam dobar deo muškaraca koji ne čita, koji ide u kladionice i ono pije pivo. Žvaće onu kašičicu, plastičnu. Njih sam naterao da pročitaju Paju. A ovo jeste negde, ako knjige uopšte delimo prema polovima, ne možemo. Ovo jeste na neki način ženska knjiga, jer su žene u prvom planu i ta ženska emocija je dominantna, onako, preliva se po tim stranicama ta njihova svakojaka osjećanja, tako da možemo reći da je ženska i mislim da je knjiga namenjena studentima književnosti. Jel da? Apsolutno, jer kada sam napravio jednu anketu, ja sam shvatio da studenti književnosti, ne znam šta se uče, verovatno mnogo toga, ali da nikad nisu čuli ko je Petru Krdu ili ko je Libero Marconi. I oni su mi u fazonu, ups, ali će diplomirati, a neće saznati ono što im je ispred nosa. Verovatno će oni da nauče. Učeo isključivo, evo ja ću vam reći na ličnom primjeru, ono što je u knjigama. Pa da, mora se istražiti, evo i to je u knjigama, tako da, da. Ono što je u knjigama koje im se daju za ispite, da. Malu odbranu studenta, ali svakako ih razumete. Apsolutno, kako da ne razumem, nego samo preporučujem da, eto, preporučujem i njima, eto. Da. Hvala vam, Aleksandra, što ste odvojili vreme za našu emisiju. Evo, na samom kraju nam recite gde svi mogu da pronađu knjigu Samizdat, kako je izdavač. Samizdat BD2 izdavač ima u svim knjižarama Delphi, Vulkan, tako da u knjižarama. U svim bolje snabljevenim knjižarama. Tako, kako se kaže. Da. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam što ste zvali i prijatno. Poštovani gledalci, kratka pauza, pa nastavljamo dalje.
Poštovani gledaci, mi nastavljamo dalje, pričamo, moja gošća i ja već uveliko u tome šta sve možemo učiniti za svoje zdravlje. Nekako kad god nam u goste dolaze doktori, to je mnogo poziva, mnogo vaših pitanja, ali čini mi se da malo zaboravljamo na onu izreku da je bolje sprečiti nego lečiti ukoliko je to moguće. Sad meni se pridružila doktorka Sekulović Tatjana ispred Centra za promociju i unapređenje zdravlja. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Kako ste, Tatjana? Evo, uvek dobro, tako počinjemo mi lekari najčešće rečenicu, što želimo i da prenesemo i na naše sugrađane i pacijente. Uspevate li u tome? Pa, mislim da uspevamo. Tema jeste uvek aktualna i sve ono što je vezano za zdravlje i za zdravstvo zapravo izaziva veliku pažnju i zahteva jedan ozbiljan pristup i pružanje tačnih, relevantnih informacija svim onim ljudima koji su zainteresovani za zdravlje. Tako da ako mi lekari nismo dobro, zaista ne verujem da onda možemo nešto da očekujemo, neki boljitak kod pacijenata. Šalu na stranu, svakako ono što jeste bitno, bitna je prevencija i u tom smislu prevencija zauzima sve značajnije mesto, danas posebno, jer nekako je jedno vreme bila zanemarena. Praktično medicina se svela na to da lečimo bolesti i da govorimo o nekim bolesnim stanjima, a ono što jeste važno, kako da do toga svega ne dođe. I u tom smislu potrebne su stalne edukacije, stalno usavršavanja i pružanje novih informacija, jer zaista medicina napreduje, ima mnogo novih tehnologija, tako da nastojimo da sve to prenesemo ljudima na najbolji način. Čini se da je najvažnije nekako zaintrigirati, a to ja ću da upotrebim taj izraz, mlade ljude, kada govorimo o prevenciji. Da mladi ljudi steknu tu naviku da treba da kontrolišu svoje zdravlje i da treba na vreme da odlaze kod lekara, da ne govorim sad o ženama, ginekološkim problemima i tako dalje, pa i, ne znam, od nekih osnovnih stvari, stomatologa i sve ostalo. Da li mladi ljudi, da li uspevate zapravo da dođete do mladih ljudi, da im probudite tu svest da kada su zdravi, treba da odvoje nešto malo vremena i da se posvete svom zdravlju? Pa evo, ja mogu da kažem, govorit ćemo u tom pozitivnom nekom smislu, da zaista ima velikih pomaka. Zato što danas, moramo reći, zahvaljujući tehnologijama novim i medijima, i internetu i svim tim ogromnim količinama informacija koje su dostupne, od kojih su neke i suvišne i nepotrebne, nažalost neke netačne. Ono što je jako bitno, pružiti adekvatnu informaciju. Znači, to je ono što mislim da je dužnost svakog lekara, da pacijentu pruži tačnu informaciju. Vi možete da se informišete na više načina i mogu neki biti zaista jako pogrešni i onda da dovedu do više štete nego koristi. Kroz održavanje različitih tribina, različitih manifestacija, kongresa, i mi sami lekari stalno se edukujemo, mislim, nikad nije završen taj proces, celog života se svaki lekar edukuje, uči, usavršava u novim metodama. Mi smo uspjeli praktično kroz i portale i kroz te neke javne nastupe, kao što je ovaj vaš, i zahvaljujem se vama na pozivu, da probudimo svest građana o neophodnosti i važnosti preventivnih pregleda. Jer jako je važno obaviti sistematske preglede, ako uzmemo u obzir da je Srbija po broju bolesti raznih na nezavidnom nivou, i sve to može da se spreči, da kažem, tim nekim redovnim pregledima. Sad svako bi pitao šta to podrazumeva, te ginekološke preglede, preglede kod stomatologa, ne znam, interniste. Naravno da postoje svi ti protokoli i ako se to ispoštuje, onda zaista možemo da unapredimo zdravlje. Onda je bitno lifestyle danas popularni, kako ga zovem, taj zdrav način života. I tu postoje neke nedoumice i terminološke i neke druge. I treba objasniti šta zapravo znači taj zdrav način života. Ako govorimo, recimo, o fizičkoj aktivnosti, jeste fizička aktivnost, idemo od toga da je bitno primum non nocere, postulat u medicini, ne naškoditi pacijentu prvenstveno. Ta fizička aktivnost je jako bitna, ali ne treba preterivati. I ne treba to samo u zatvorenom prostoru, nego i kroz šetnje, zdrav vazduh. Ako govorimo o zdravoj ishrani, opet i tu možemo naneti štetu nekim izgladnjivanjem, nekim nekontrolisanim dijetama. Tako da mnogo toga ima što mi, recimo, nismo dovoljno informisali možda ljude, pa se onda ode u neke ekstreme. E, u tom smislu je bitna prava edukacija, prvenstveno od ljudi koji su edukovani i stručni, ali naravno i priča iz života poznatih ljudi jeste da utiču, ali prvenstveno ove prave informacije da dobro. Ima neko na telefonskoj vezi da vidimo da li ima možda neko pitanje. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, ko je sa nama? Zovem iz Novog Sada. Dobro. Pozdravljam vas kao voditelja i doktorku gosta. Vidim da je doktorka pomenula da na vreme treba da se jave pacijenti.
Sad ću vam ja jedan slučaj reći, ali da mi objasnite, šta to znači na vreme? Ja imam slučaj da sam u septembru mesecu se prijavio za kolor dopleks donjih ekstremiteta, a gornjeg i donjeg abdomena, da snimem ultrazvuk, čekam više od godin dana. Žena čeka na pregled kod kardiologa 8 meseci. Objasnite mi šta to znači na vreme. Ako je to lečenje 8 meseci, godin dana, hvala vam lepo na takvom lečenju. Hvala i pozdrav svima. Hvala vam što ste se javili. Ja pretpostavljam, ovo je problem u čitavoj Srbiji. Ta lista čekanja koja i mnogi ljudi... Pa eto, ja u svom okruženju imam takve primere, tako da ali niste ni krivi za to i ne možete vi da nam odgovorite na to pitanje zašto se toliko čeka. Nažalost, sve to postoji, ali opet, kažem, ima tu pomaka. Te liste čekanja, ja nisam sada vezana, nije tema vezana, niti sam slučaj je specifičan, konkretan, zašto treba odraditi. Naravno da je verovatno prvo postavljena i neka dijagnoza i već je gospodin bio na nekom pregledu. Ono što jeste pozitivno, da govorimo o tim nekim koracima koji su i pokrenuti i već su na snazi, to je da je ta lista čekanja zaista sve manja. Ne možemo reći da ne postoji, ali kad govorimo o prevenciji, ja ovdje sam prvenstveno vezano za prevenciju, to znači redovne sistematske preglede. To vi možete obaviti u roku od godinu dana. Znači tu može se pronaći odgovarajući termin za obavljanje svih tih nekih pregleda. Dakle, kada smo zdravi, treba da idemo... Apsolutno. Gospodin je pitao šta to znači na vreme? Na vreme znači da... Pre nego što osjetimo bilo kakvu nelagodnost. Apsolutno. Obično ljudi vezu, idem kod lekara zato što mi je nešto ili će mi pronaći, pa zato ne idem, ili ću dobiti gomilu lekova. Svakako je bitno, znači pričamo sada za prevenciju, ovo je baš za prevenciju, odraditi jednom godišnje taj sistematski pregled, ginekološki pregled, pregled abdomena i da ne ulazim sada u detalje, ali ima niz tih pregleda koji zapravo nama služe i da budu pokazatelj našeg zdravstvenog stanja. Kada već postoji problem, onda je to nešto sasvim drugo. Onda zahteva druge dijagnostičke procedure, e sad liste čekanja i sve to, to je nešto sasvim drugo, ovo nije tema sada, ali prosto eto, treba na vreme. Mi ovdje kroz te tribine koje su zapravo interaktivni pristup, znači imaju svi ti pacijenti učešće, aktivno učešće i postavljanje pitanja i mi lekari smo dužni da im damo odgovore na najrazličitija pitanja, da ih upoznamo koje su sve to mere sprečavanja nastanka bolesti. Eto, šta najčešće pitaju građani? Pa da vam kažem, sad sa različitih aspekata i starosnih struktura i u odnosu i na pol i na godine, to su najrazličitija pitanja. Recimo, kad govorimo o mladima, ajde, to jeste ono što je jako bitno. Znači, to su i seksualno prenosive bolesti i sterilitet, zatim problemi neki u vezama, u braku, znači potrebna je i ta psihološka podrška kroz savjetovanja, znači mnogo tih tema vezano za zdravlje. Kad se tiče muške populacije, vezano opet za neke te probleme koje njih najviše. Što se tiče starije populacije, kardiološki problemi, gastro problemi, znači ima tu široki spektar. Ono što jeste važno kada govorimo o zdravom načinu života, to je da i mi lekari se, da kažem, edukujemo u tom smislu. Vrlo često se upotrebljava i ta terminologija koja možda nije razumljiva našim pacijentima. I u tom smislu, ako već ima edukativnu svrhu, objasniti tu terminologiju. Znači da ljudi razumeju o čemu mi pričamo kada im kažemo. Što se tiče upotrebe lekova, to je isto jedna široka tema i to će biti tema narednog savjetovališta našeg centra gde ćemo govoriti o zloupotrebi lekova. Lekovi jesu dobri, ali tačno po indikacijama. Zato mi imamo i neke rezistencije na određene vrste antibiotika, tako da se suočavamo i sa tim problemom. Znači, bitno je jer je svaki čovjek poseban, individua za sebe i naravno ne možemo imati, postoje određeni protokoli naravno, ali ne možemo sve stvoriti onako po nekim univerzalnim principima i onda tako postupati prema svakom pacijentu. Da, pretpostavljam da na to mislite da neki ljudi sami sebi određuju terapije. Apsolutno. I na osnovu toga šta pije komšinica, pije mi ja. I nažalost, to uopšte nije izolovan slučaj ili redak slučaj. Tako da jeste preporuka. Zna se tačno koji je lek zašto. Drugo, svaki lekar, i to jeste težnje, mimo taj holistički pristup. Znači, morate čovjeka posmatrati u celini. Ne možemo, jesu specijaliste za određene grupe organa i kada je u pitanju bolest, onda svakako da uža specijalnost.
ali kada govorimo o zdravlju pre svega, onda moramo misliti na taj jedan holistički sveobuhvatni pristup i posmatranje čoveka kao celine, jer je organizam jedna skladna celina i ako sve to lepo funkcioniše, onda nema problema što se tiče zdravlja. S druge strane, isto sad smo pomenuli tu aktuelnu temu, zdravstveni turizam, koji jeste prepoznati od relevantnih ustanova u našoj zemlji. I da ne bude sada da stalno pričamo nešto kod nas ne valja, kod drugih je bolje. Ja mogu da vam kažem iz iskustva, pošto i taj portal koji radimo, zdravstveni turizam, na kome se mogu naći zaista informacije vezane i za ustanove koje postoje, i za medicinske oblasti, grane medicine, simptome bolesti, što je jako bitno. Zatim, biografija lekara, i to je jako bitno. Ljudi se vezuju za lekare i jako je bitno da znaju gde su ti lekari se edukovali i koje su njihove uske specijalnosti, tako da i taj način mi u njima pružamo informaciju. S druge strane, pošto zdravstveni turizam, obuhvatili smo i banjska lečilišta, što je jedan veliki resurs, jedan potencijal i mislim da se krenulo u jednom dobrom smeru u smislu promovisanja naših banja, banjskih lečilišta, spa centara, s druge strane estetski, kozmetički centri, neki su pokazatelji da u našoj zemlji su najpopularnije grane, recimo plastična rekonstruktivna estetska hirurgija i dentalni turizam. Kad kažemo zdravstveni turizam, mi sad tu mislimo na jedan širok pojam, ali svakako zdravstveni turizam predstavlja putovanje u određenu zemlju radi obavljanja nekih određenih usluga koje mogu biti sada i rekreativne i zdravstvene, dok je medicinski turizam malo uži pojam. To znači odlazak u neke centre ili relevantne ustanove koje će pomoći u lečenju već postojećeg problema. U tom smislu naša zemlja je zaista jedan veliki potencijal iz razloga što su cene prvenstveno kod nas niže nego u drugim zemljama, a verujte, saradnjom sa ostalim kolegama iz drugih centara vidi se da smo uveli sve nove tehnologije koje su i u svetu, zatim što se tiče opreme tih bolnica, stručnog kadra, da ne govorim, zaista naši lekari posećuju i svetske kongrese, jeste. I zaista možemo reći da pratimo korak sa svetom što se tiče tog znanja i opreme koju imamo na raspolaganju. Da, imamo nekoga na telefonskoj vezi, kao što rekoh, uvek je mnogo pitanja. Dobro jutro. Dobar dan. Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Kako ste? Evo, dobro, htio bih da pozdravim vas i doktorku. Hvala. Ali prvo bih pitao doktorku koje je struke ona, jer neurolog, lekar opšte prakse i to? Jeste lekar opšte prakse, specijalista kozmetologije. I govorimo ovde o preventivnoj medicini. Hvala vam, doktorka. Sad ću da vam kažem nešto. Moja supruga je imala moždani udar u januaru mesecu. I hitna pomoć je oterala u vojnu bolnicu pošto je bila dežurna. Pa mi je doktorka rekla da će ona biti preseljena u ulicu Svetog Save. Međutim, oni lopovi gore na VMA nisu hteli da je preselili. Tražili su mi novac da bi je preselili. Ja sam išao kod zaštitnika građana i on nije mogao ništa da učini, nisu hteli da je preselili. Držali su je gore do 23. januara. Ona je otišla, seli su je hitna pomoć na nogama, a vratili su je kući u ležaju. Dobro, gospodine, ovako... I doktorka Pejović, koja je kao vodila njen, napisala je tako otpustu u listu da nije mogla da dobije oporavak. Nigde. Da. Ja ću vam se zahvaliti pre svega što ste nam se javili. Razumemo vašu muku, razumemo vaš problem. Naravno da nije ni prijatno, ni na neki način ni ljudski kada se neko tako ponese u takvoj situaciji, ali nažalost ne možemo ovde sada dati odgovor na takva pitanja. Možda neko ko je malo odgovorniji za takvu vrstu problema treba da dođe i da govori o tome, a uglavnom oni koji su odgovorni beže od odgovornosti i sami ste svedoci takvih stvari. Tako da, doktorka, ja negde nažalost ne bih se osvrtala na ovo pitanje. Zapravo čovjek je samo izneo problem, ali ovde pričamo o nekim drugim stvarima, tako da volela bih da mi kažete da li
kada, obzirom na to da doktori koji gostuju u ovoj emisiji često su pričali o tim bolestima koje su nasledne. I mahom taj nasledni faktor predstavlja jednu tu crvenu lampicu koja treba da se upali u nekom trenutku. Prevencija u tim slučajevima je i te kako važna. Jeste. Čini se mnogo, da kažem, i važnija nego u nekim drugim situacijama. Absolutno. Pa znate kako, postoje dve stvari. Mi starenje kao proces, znači ne možemo da stopiramo. To jednostavno ide i tako. Ono što je bitno i što je dobro, da mi možemo starenje da usporimo. Naravno da je genetika i polje genetike i te kako interesantno i još uvek su tu neke informacije i nove stvari koje diskutabilno je, znači da li je sada čak nešto i novo, da li se može menjati nešto što je genetski uslovljeno, ali ajde da se zadržimo na onim postojećim. Znači, genetika jeste svakako bitna i vrlo je bitno znati u toj nekoj porodičnom okruženju koje su to bolesti koje su bile najčešće kada govorimo o užoj porodici. Naravno da je to jedan... Možete da vas pitam, izvinite što vas prekidam, koliko daleko treba da idemo? Mama, tata, baka, deka? Eto, to za početak. I to je nešto što je pokazatelj na što treba obratiti pažnju. To naravno ne znači da se ne plaše ljudi, to ne znači da će sada svako iz te porodice oboleti. Ali to je neki, onako da kažemo, pokazatelj na što treba, na koje organe obratiti pažnju. Tako da je zato prevencija tu bitna. Ako imate, recimo, povećan broj karcinoma u porodici, svakako ćete se vi redovnije kontrolisati i sami to. Ne treba neko da vam kaže. Ali, s druge strane, je bitan i taj faktor okruženja i način na koji vi živite. Ako govorimo o tome, i ne treba sad sebe ni lišavati mnogo čega, znate, to deluje frustrirajuće za organizam. To može da napravi isto veliki problem. Znači, prevencija bi svakako trebala da bude, ako bismo tako objasnili, jedna umerenost u svemu. Što se tiče i ishrane, i fizičke aktivnosti. Zatim, jako bitno to vreme spavanja. Postoje određeni fiziološki procesi koji se odvijaju u tačno određeno vreme. I ako vi poremetite taj neki fiziološki proces, onda svakako on može biti okidač za nastanak nekih bolesti. Mi stalno pričamo i stres. Stres jeste bitan, ali ajde da vidimo šta mi možemo tu sami da odradimo. Poboljšamo što se tiče, ne možemo ga izbeći, stres je svuda oko nas, kako pođete ujutru i na posao ili bilo gde u kontaktu sa ljudima, ali ono što možemo sami da učinimo to je svakako da se okružimo možda nekim pozitivnim ljudima, da nađemo dovoljno vremena za sebe, kako god to zvučalo u ovo današnje vreme gde je sve manje vremena, baviti se nekim hobijem, kontrolisati svoje zdravlje, fizička aktivnost, ali ništa, nešto što izaziva zabrane i što deluje na organizam. Onako stresno, dodatno. Ima nekoga na telefonskoj vezi da imamo, hoćemo li čuti neku lijepu priču ovoga jutra? Ja sam zamislila da budemo u tom nekom vedrom. Mi se trudimo, ali gledalci kako kažu, tako mi ćemo biti slušati. Jako je bitno da imamo, ali naravno to vedro raspoloženje je zasnovano na realnim činjenicama. I da ono što možemo sami, ne možemo stalno govoriti krivo je nešto drugo, jeste, možda nešto i na što ne možemo da utičemo, ali ima dosta stvari na koje možemo. E pa ajmo onda o njima. Dobar dan, poštovanje. Hvala, dobar dan želim. Poštovanje, koje sa nama? Poštovanje i doktorki i voditeljki. Hvala. Veliki pozdrav iz Subotice. Hvala, pozdrav. Ja sam jedna penzionerka, mlada 60 godina imam. I ne bih htjela da pričam o mojim bolestima i sve pričam o onome o čemu se govori danas, šta je tema. Dosta slušam ovakve razgovore i sve to. I jedino mene muči, i zato sam se javila, što jako se puno priča na televiziji o tim prevencijama, o tim šta treba, kako treba i šta ti ja znam. To je sve jako, jako, jako lepo, ali, nažalost, praksa je nešto sasvim drugo. Mi kad odemo kod lekara i kažem ništa me ne boli, ništa nije, ja sam došla da se pregledam, onda kažu nemojte nam zadržavati vreme, nemate potrebe, kad bude nešto problema, javite se, vas boli nešto, je li ovo ono, pa ne boli me ništa, htjela sam jedan preventivni pregled, pa znate što nema za to sad novaca, ovo, mislim, ako me razumete što hoću da kažem, da jedno se priča na televiziji, to je predivno, lepo slušati to, kada bi to bilo tako, bilo bi savršeno. Ja 7 godina mučim muku sa mnogim stvarima, sa lekarima i sve to,
neću da pričam šta je u pitanju. Da ne kažem, za ti 7 godina da nisam imala i lepih momenata sa lekarima, i lepih kontakata, ali uglavnom ne. Uglavnom mi pacijenti, ja pričam sad ovdje za Suboticu, jer sam vezana na Subotičku bolnicu, za Suboticu i sve to, mi pacijenti smo mnogo, mnogo, mnogo podcijenjeni, ponižavani. Lekari se ponašaju prema nama kao da smo niža vrsta. Da ne pričam o tome da sve to što vi pričate da bi trebalo da se odradi preventivno, samo vas šalju privatno. Ako vam kažem da imam 17.500 penziju, kako ja da odem sada privatno na neki preventivni pregled ili nešto? Jasno. Hvala vam što ste se javili. Jako je to lepo i jako je dobro. Dobro. Sve o čemu se priča, samo kada bi to prestalo da bude samo priča, kada bi se to počelo primenjivati i u praksi. Dobro, hvala što ste se javili i izneli vaš stav i vaše mišljenje, ali evo, čuli smo doktorka i nešto lepo. Kad neće gledalci, evo, moram ja da kažem. Ja bih recimo da pošto toliko se priča o tome da li lekari dobro rade svoj posao, ne rade dobro svoj posao, da li vam treba veza, ne treba veza, ja moram da pohvalim Pančevačku bolnicu za koju mnogi pričaju ovako, onako, tu zaista rade divni ljudi, eto, imala sam nekih nedavno iskustava, pa ne mogu baš da kažem da su doktori svi ovako da nas gledaju kao nižu rasu, nije tako. Zaista postoje ljudi koji profesionalno rade svoj posao. Zaista sada da ne ispadne da branim struku, ali moram reći, ali zaista postoje slučajevi sporadični, ja ne mogu reći sada da to ne postoji. I prosto žao mi je što, dobro, javljaju se ljudi s razlogom revoltirani, ali je zaista veliki broj lekara koji su izuzetno posvećeni svom poslu, koji ga obavljaju na izuzetno stručan način. Možda su nekada i mediji potencirali neke stvari zbog kojih se stvorio takav utisak da lekari, eto, nemaju vremena za pacijente, nisu posvećeni. Zaista ima mnogo stručnjaka koji predano rade svoj posao. Kada govorimo o prevenciji, nekako se izgubilo kod našeg naroda, eto, idu kod lekara da bi mu dao neki lek. Ako mu nije dao lek, to onda nije dobro. Upravo kroz organizovanje ovih tribina i besplatnih tih savjetovališta, mi informišemo građane. Znači, pravimo opet neki iskorak u svemu tome. Da se već na vreme ljudi informišu. Zaista ima dosta ljudi koji ne znaju mnogo toga. I onda kad već bude kasno, onda je to i faktor i nervoze i ljutnje i svega. Ja ne opravdavam sada, zaista ne želim da polemišem u smislu šta je ispravno, kakvi su lekari. Ali prosto mislim da je veliki broj naših lekara izuzetno stručan. Ono što možemo da vidimo i da uvode nove metode. I smatram da bi trebalo pozivati u emisije stručnjake koji će dati prave informacije i koji će sa našim sugrađanima prosto podeliti ta nova iskustva. Ako mi uzmemo i gledamo samo negativno i ako gledamo da budemo na kraju iskreni, lekarske greške postoje svuda u svetu. Pa ne možemo anatemisati sada jednu struku i govoriti da je nešto stvarno loše, jer zaista ima pomaka i radi se u pravcu poboljšanja i kvaliteta i života i zdravlja. Doktorka, gde gledaoci mogu da se informišu i da pronađu informacije o banjama, o lekarima i o svemu ostalom? Eto, ja sam mislila da ćemo se skoncentrisati na tako neke lepe stvari. Pa što kažu gledaoci, praksa je jedno. Evo kroz praksu, znači da bi ljudi dobili te korisne i sveobuhvatne informacije, jer znate, konfuzija se stvara od mase tih nekih informacija. Mi smo pokušali da na jednom mestu imamo sve te potrebne informacije. Od toga koje su to oblasti medicine, od simptoma, koji su lekari, banje, estetski spa centri i tako dalje. Tako da na portalu Zdravstveni turizam oni mogu da pronađu sve te informacije što se tiče zdravlja i gde mogu da se dalje preporuču. Mislim, to su i državne i zdravstvene ustanove. Ne delimo mi sada državne i zdravstvene. Prosto državne i privatne, pardon. Tako da kroz taj portal mogu da dobiju informacije koje su to događaji, koji su to kongresi, da li su to edukacije za lekare, da li za pacijente ili građane koji žele da se informišu o novostima iz medicine. Tako da je to jedan sveobuhvatan portal, Zdravstveni turizam, ja ih pozivam i da pogledaju i da se informišu o nekim mogućnostima. Naravno, tu uvodimo i nove tehnologije, sve ćemo to predstavljati kroz jedan blog gde ćemo ga stalno dopunjavati nekim novostima. Sad su mi gledalci dali jedan šlag
Zlagovac, ako mogu da kažem, zašto je ta zloupotreba? Pa moguće da, pazite, svaka metoda može i da ispadne i ovako i onako. Nažalost, evo ta estetska i plastična hirurgija. To je jedna zaista divna grana medicine koja se ne odnosi samo na uvećanje. To je prva asocijacija koja neke tabue moramo razbiti. Znači, suština estetske medicine, anti-aging medicine, jeste u tome da vi uradite neku korekciju, a da to ne bude tako vidno, primetno i da to više ne bude estetski, da kažem. Tako da je jako bitno i ko se bavi svim tim nekim procedurama. Ako govorimo, evo to je ono što mlade interesuje, evo ako ste me pitali, najviše te neke kratke anti-aging procedure kojima se zaista postižu odlični rezultati. Vi možete jednu izuzetnu metodu kao što je mezoterapija, kao što su anti-aging tretmani, da upropastite ako niste adekvatno ispoštovali taj protokol koji podrazumeva i određenu količinu i tih koktela i svih tih substanci kojima se radi mezoterapija. Tako da, u svakom smislu, ako je nešto u neadekvatnim uslovima, ako ljudi nisu dovoljno stručni, ako su to ljudi koji nisu školovani za to, nego putem nekih priučeni putem nekih kurseva i brzih edukacija, to zaista može da upropasti metodu. I onda se to proširi i onda dolazi do toga da mi posle ne možemo da ispravimo to, jer je to već, kako da kažem... Da, onda vlada opšte neko negativno mišljenje. Negativno. Zato je bitno da pravi ljudi rade prave metode za koje su se školovali, je li tako? Tako je. Nastavit ćemo razgovor nekom drugom prilikom. Vama mnogo hvala što ste bili moji gosti, ispričali jednu lepšu stranu priče. I eto, vidjet ćemo se tokom neke od narednih nedelja pa ćemo nastaviti razgovor. Hvala vama na pozivu. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Evo, ja ću iskoristiti priliku da se zahvalim Ivani iz butika Max u Pančevu, Sokače broj 2, na ovoj divnoj haljini. A pre svega hvala vama što ste danas bili uz nas. Vidimo se i sutra sa početkom u 10 časova. Kao i uvek, interesantni gosti i zanimljive teme. Još jednom srećna slava svima onima koje danas slave. Provedite ovaj dan u miru i blagostanju. Doviđenje, prijatno.